razlog za donošenje ovog zakona jeste odluka Ustavnog suda Srbije koji je proglasio neustavnim nekoliko odredaba ovog zakona koji su u suprotnosti sa članom 41 stav 2 Ustava Srbije. Ovakva odluka Ustavnog suda Srbije govori da je osnovni zakon o VBA i Vojno-obaveštajnoj agenciji koji je donet 2009. godine bio protivustavan. Zakon je predložilo tadašnje Ministarstvo odbrane, a on je usvojen većinom glasova tadašnje vladajuće koalicije u Narodnoj skupštini. Oblast uređenja rada i nadzora službi bezbednosti predstavlja pitanje od vrhunskog značaja za jednu državu i loše je da se zakon o ovako važnoj oblasti usvaja, a da ga potom ruši Ustavni sud. U tom smislu, smatram da je potrebno povesti široku javnu raspravu o donošenju novog zakona, koji će se odnositi na uređivanje stanja u ovoj oblasti. Smatram da je u ovome suština i deo svog izlaganja najveći ću posvetiti ovom novom zakonu. Vi, gospodine ministre, ste brzo reagovali na odluku Ustavnog suda i doneli ste predlog dopuna izmena zakona, ali smatram da je potrebno u sledećih godinu do godinu i po dana da vi budete inicijator donošenja novog zakona kojim bi se uredio set zakona službi bezbednosti, ne samo vojnih, nego i civilnih, i kako bi tu dostigli najveće svetske standarde. Jedna od stvari u novom zakonu koje treba posvetiti posebnu pažnju je parlamentarna kontrola rada službi bezbednosti, odnosno rad odbora za kontrolu rada službi. Taj odbor mora da radi dinamično, jer tako rade i obaveštajne službe i jedina mogućnost za njihovu kontrolu je takođe dinamičan rad. Takođe, predlažem da u budućnosti razmotrimo dalje jačanje uloge Narodne skupštine u kontroli i nadzoru VBA i Vojno-obaveštajne agencije, tako što će se i Narodna skupština i Odbor za kontrolu službi bezbednosti uključiti u postupak izrade novog zakona, koji bi na celovit način uredio oblast rada i kontrole službi bezbednosti. Prvi put u ovom sazivu imamo Odbor za kontrolu rada službi bezbednosti. Odbor je za ovo kratko vreme pokazao veliku aktivnost, uspostavio odlične odnose sa agencijama i mislim da taj potencijal sada mora da se iskoristi pri donošenju novog zakona. Narodna skupština je pre svega kreator, a tek onda kontrolor sektora bezbednosti i na nama, poslanicima, je stoga obaveza da sistem nacionalne bezbednosti uskrojimo u skladu sa temeljnim načelima demokratskog poretka. Kao primer, izučavao sam nekoliko odbora za kontrolu službi u svetu i uzet ću kao primer Odbor za kontrolu službi bezbednosti u Američkom senatu. Ovaj odbor ima 16 članova i sastaje se, verovali ili ne, 2 puta nedeljno. Kontroliše 16 američkih službi bezbednosti. Znači 16 ljudi, 16 službi bezbednosti i sastaju se 2 puta nedeljno. Ali imaju ogroman administrativni aparat od 45 stafera. 45. Praktično na jednog senatora dolaze po 3 stafera. Naravno, tu je glavna uloga i tu je glavni posao koji omogućava senatorima da onda imaju mogućnost da se 2 puta nedeljno sastaju, a i da utiču na rad, da imaju slušanja, da imaju razgovore sa pripadnicima bezbednosti, organa bezbednosti, da mogu da kontrolišu njihov rad, ali naravno neophodna je ogromna administrativna podrška i u tome je možda treba da se sastoji jedan od predloga budućeg zakona. Isto tako, dinamika službi bezbednosti u 21. veku se potpuno promenila, naročito u poslednjih 20 godina. Sa uvođenjem interneta, novih IT tehnologija, najsavremenijih prislušnih aparata na vazduhu, na zemlji i tako dalje,
iziskuje potrebu kako vrlo velike obuke i usklađenosti naših kadrova u službama bezbednosti, pogotovo u naučnom i tehnološkom smislu, tako i oni koji treba da kontrolišu rad službe bezbednosti, a to je pre svega ove tri nezavisne državne institucije, ali takođe pre svega Narodna skupština, odnosno Odbor za kontrolu rada službe bezbednosti. Odbor bi, naravno, po novom zakonu trebao da ima i šira ovlašćenja. Jedno od pitanja u novom zakonu koje bih predložio je pitanje finansiranja službe bezbednosti. Danas mi imamo najtransparentniji sistem finansiranja službe bezbednosti. U našem budžetu, budžetu Republike Srbije, se praktično vidi ceo budžet svake od tri službe bezbednosti. Osim nas, transparentniji ima samo Kanada i jedna ili dve evropske države. Niko nema ovoliko transparentan način finansiranja službi bezbednosti u budžetu. Svi pokazuju u budžetu države jednu jedinu cifru. I to je pravilo. Mi sa jedne strane treba i da insistiramo na transparentnosti, ali transparentnost treba da bude za koga? Za odbor koji kontroliše službu bezbednosti i za državnu revizorsku instituciju. To je, mislim, jedna ključna stvar. Ja ću vam reći, ozbiljan finansijski stručnjak u bilo kojoj obaveštajnoj agenciji druge države, analizirajući budžet Vojno-bezbednostne agencije, Vojno-obaveštajne i Bezbednosno-informativne agencije, može da vidi broj ljudi, može da vidi čak akcije u kojima učestvuju, koliko ulažu godišnje, kad analizira nekoliko prošlih budžeta, u tehnološku i tehničku opremu, može da vidi sve ono što ne bi trebalo da bude dostupno. Znači, mi imamo danas jedan sistem koji je previše transparentan za bilo kog građanina ili za bilo kog stranca ili za bilo koju obaveštajnu službu, a nedovoljno transparentan za Odbor za kontrolu službi bezbednosti. I to je ono što bi trebalo da uđe u novi zakon, da koristimo iskustva, ne da budemo mi najtransparentniji u svetu, već da mi koristimo iskustva koje imaju drugi, da cifru pokazujemo, da budžet obaveštajne službe pokazujemo jednom cifrom, a da on bude potpuno transparentan, još više nego danas, za one koji kontrolišu njegov rad. Naravno, mislim da je neophodno novim zakonom razmišljati i o novim naučno-tehnološkim dostignućima, pogotovo u oblasti telekomunikacija, o kupovini najsavremenije opreme, jer toliko je brz napredak u ovoj industriji, IT industriji, da mislim da je neophodno, ako želimo da imamo jake službe bezbednosti, da ljudi koji tamo rade imaju najsavremenije, takođe, tehnološka sredstva. Naravno, još jedna stvar koju ću da predložim kasnije u vezi novog zakona, to je obavezno pravljenje, neki već postoje, ali pojačanje sektora koji se bave ekonomskom i energetskom bezbednošću. Nedavno je na samitu NATO pakta Hillary Clinton rekla, mislim da je to bilo u aprilu prošle godine, da je za NATO pakt energetska bezbednost najvažniji izazov u sledećih 20 godina. Mi već negde u službama imamo te sektore, ali mislim da ovi sektori treba da budu jedni od nosioca delovanja u ovim službama, pomenut ću još jednom, energetska i ekonomska bezbednost. Takođe, na vama je, gospodine ministre, da razmislite, tu postoje različite iskustva u svetu i siguran sam da ona mogu da se iskoriste, da jedno za efikasnije sprovođenje i bolju kontrolu zakonitosti mera nadzora mogla bi da bude, ne insistiram kao ideju, mogla bi da bude ujedinjenje postojećih paralelnih i multiplikovanih
tehničkih mogućnosti različitih agencija i policije u jednu nacionalnu agenciju koja bi kao provajder pružala tehničke usluge neophodne za presretanje komunikacija i drugih signala svim autorizovanim korisnicima. Ovo bi možda, kažem, samo možda, imalo smisla imajući u obzir ekonomski potencijal naše zemlje, jer nemamo dovoljno sredstava i možda bi, ako bi centralizovali sredstva, mogli da koristimo iskustva onih koje imaju ujedinjene ove tehničke mogućnosti različitih agencija. Na taj način mogli bi se da se ujedine, odnosno ujednače procedure prema pružaocima elektronskih komunikacija, moglo bi da se obezbede neizbrisivo beleženje pristupa telekomunikacijama i uz sve podatke koje su potrebni da bi se mogla vršiti naknadna kontrola zakonitosti i provera svih pristupa. Želim da istaknem značaj promjena koje su danas predložene, ne samo zato što su one posljedice izvršenja odluke Ustavnog suda. Ovim je Ministarstvo odbrane pokazalo da poštuje odluke suda, što ranije nije bio slučaj. Verujem da će Ministarstvo u procesu pripreme novih rešenja uključiti aktivno i Odbor za kontrolu rada službe bezbednosti, a pre svega Narodnu skupštinu Republike Srbije, i verujem da bi otvaranje jedne šire rasprave, pogotovo sa ekspertima iz ovih oblasti, moglo da ima izuzetan značaj za Republiku Srbiju. Dakle, gospodine ministre, Demokratska stranka Srbije pozdravlja ove izmene zakona koje se predlažu, to je mnogo bolje nego ranije. Ipak, kako se njima samo menja postojeći zakon protiv koga smo mi kao stranka glasali, imajući u vidu da postoje određene mere i rešenja u postojećem zakonu koje nisu obuhvaćene ovim predlogom, kao i neka rešenja u okviru predloženih izmena i dopuna zakona, koje mogu biti bolje uređena, Demokratska stranka Srbije će odluku o tome da li će glasati za predložene izmene i dopune zakona doneti u toku rasprave. Svesni smo da predložene izmene jesu pozitivne i smatramo da Srbiji ipak trebaju novi zakoni u ovoj oblasti, ne samo kada su u pitanju vojne službe bezbednosti, ponovit ću, već i civilne. Zato vam pružamo punu podršku da predložite set ovih zakona. U tome ćete imati podršku DSS-a, jer to pitanje nije stranačko, to je pre svega državno pitanje i nacionalno, a i vi znate i svi znaju kako se Demokratska stranka Srbije postavlja uvek kada je interes države u pitanju. Hvala.